u dom doktora Milomira Stankovića. On je bio lični lekar Josipa Broza Tita. A lični lekar znači da o njemu zna sve. Jer lični lekar mora da pita ono što verovatno niko od ukućana i ne pita. Sedeo je pored njegove postelje, kontrolisao mu puls, davao mu injekcije, razgovarao sa njim i tek je sada rešio da sve ono što je zapisivao u svojoj svesci objavi u jednoj knjizi. Njegova knjiga se zove upravo tako kako treba da se zove. Tito između života i smrti. To je ta knjiga. Trebalo vam je jako mnogo vremena da se odlučite da bilo šta kažete. Iskreno, jeste se plašili? Čega ste se plašili? Koje vreme vladalo da vi niste smeli uopšte da o tome progovorite? Pa nekoliko godina posle Titove smrti i posle Tita je Tito. Bila je parola ovde kod nas u Jugoslaviji tada. I nije se smelo govoriti. Da li su posle Titove smrti dolazili kod vas ljudi koji su vas upozorili da o tome ne treba da govorite? Rekao mi je doktor Simić koji je bio na Brionima, ovo što tebi pričam to niko ne zna, niti smeh ko da zna. Došla je moja supruga da me obiđe na brdu kod Kranja, ja nisam smeo da joj kažem sutra će biti amputirana Titu noga. Pa nisam smeo ovako kao vama sad da kažem, nisam smeo. To je da li se sluša, da li neko sluša, da li nije se smelo. U samom kliničkom centru, nemojte žuriti ovim hodnikom, gledaju novinari kroz prozor, da li se žuri ili se ne žuri. Ako se žuri, nešto je hitno. Ako se ne žuri, znači sve je u redu. Nemojte, to je maksimalna bila tajnost, sve što se radi. Mi smo nosili svoje stvari za injekciju iz jedne prostorije u drugu, u nekoj torbici. Niko nije znao šta je u toj ili šta bi sa njim radimo. Niko nije znao od njegove pratnje, od njegovih tamo. Tako da sve što se oko njega radi, sve je bila tajna. Dolazite kod Tita i vaš prvi susret je kad mu vi faktički dajete injekciju. To je bilo jutro pa 15. maja na Brionima u njegovoj kući, u njegovoj rezidenciji. Jutro kad on dolazi iz kupatila, obrijan, istuširan i da mu se da injekcija. I tako da je gledao svaki potez kad ja pripremam injekciju, kako sam manuelno sposoban za tu injekciju, kako sam mu dao, tako da je posle imao uvek poverenje, nije tu sedeo, čekao me na otomanu i to je bio prva injekcija, prvi kontakt kod predsednika Tita. Vi ste tada vojni lekar Vojnomedicinske akademije. Da. I vi dolazite do maršala prvi put. Jeste imali tremu? Setite se kako ste se osjećali vi kao vrstan lekar? Kad sam ja došao kod njega, stigli ste doktore kao da me juče video. Stigli ste, doktore, jeste se smestili, kako se osjećate? Dobro se osjećam, druže predsjedniče, kako se vi osjećate? Doktore, mene steže jako vražija reuma. Ja lečim reumu. A druže predsjedniče, kada svi vidimo na televiziji kako koračate, svi kažu da ste vi zdrav čovjek. Doktore, ja stegnem dobro zube dok koračam onako pred televizijom kako me vi gledate. Je li on dobijao lekove protiv bolova stalno? Dobijao je lekove, ali ne baš stalno, nego kad imate gobe, ali pretežno je išao na tu fizikalnu terapiju, masaže, sunčanje je voleo naročito, sunce mu je godilo, umanjivalo mu je te reumatske tegobe. Suština je da u ovome što sam ja proučila, da ste vi osoba koja je dala prvu dijagnozu koja je bila zanemarena. On je ležao, masaža je rađena u Karađorđevu, ja sam video njegovo golo telo, sa profesorom Ilićem iz fakulteta medicinskog, fizioterapeut, on je radio sa Radojkom, njegovom maserkom, radio terapiju lumbalne kičme, reumu, išijas je radio. Stavljao je elektrode na lumbalnu kičmu, a ja sam video stopala, merio puls i onda sam se zaprepastio kad sam video njegovo levo stopalo. Šta je bilo to? Ono je bledo, ono ima neku nesvakidašnju modricu, kao da je mastilo prosuto na nju, ograničeno, nije razliveno, ograničeno, hladno. Ja sam ovlaš, pošto je on bio malo dremao tada, pri muzici koja je tu bila uvek, topla prostorija, on je dremuckao dok se to sve radilo. Ja sam mislio da on to ne zapaža. I ja sam opipao i puls, nema ni pulsa. I onda sam Radojku
nemojte ga uznamirati sa ovim što sam ja vidio. Izašao da ja sačekam dok se to završi, da, pa da vidim kasnije dok oni završe fizikalnu terapiju. Oni su završili, on izlazi ozbiljan, sa mantilom, pored mene, prolazi prema liftu. I Radojka kaže, pa on je čuo, video da ste vi nešto radili. Odmah nas pita kad ste izašli, šta je to doktor video? Vi mu morate nešto reći. Ja odmah prilazim njemu, druže predsjedniče, na vašem levom stopalu imaju promjene koje zahtevaju da se to brzo pogleda. On je stao, krenuo se, doktore, nova je godina, nemam ja vremena za konzilijum nikakav. I dalje, prema svojoj spavaćoj sobi. Evo sam sumnjao. Tu dijagnozu zovete kako? Je li to gangrena? Okluzivna, ne, to je okluzivna angiopatija. Nije to dijabetična koju je on ima na potkolenici. To je okluzivna, nagla, nema nikakvih kolaterala, nema ništa. Ona je zapušena, jedan veliki krvni sud koji sranjuje nogu. Tu nema nikakve pomoćne cirkulacije. A dole je imao na potkolenici, razvijala se godinama i imao pomoćnu cirkulaciju za cijelu potkolenicu. On nije imao tegoba od toga. A ovdje ništa nije bilo. To je ugrožena noga, visoko na butnoj arteriji. Ugrožena noga. I šta ću, ja sam odgovoran. Iako ja sumnjam, ja moram da potvrdim ili da odbacim. Profesore Popoviću u Beograd, član konzilijuma, ja sam video, sad je to bilo, upisao sam mu. E pa kad tako nešto kažeš, moraš odmah reagovati. Pa odbio mi je to, on je odbio. Pa traži ponovo. Kako da tražim ponovo? Kod Zvonka, njegovog adjutanta. Zvonko, pomozi da sazovemo konzilijum. On, video sam tako i tako, zvao sam profesora Popovića, on me odbio, odbio me Tito, drug predsjednik, tada smo kao druže predsjednič, odbio mi konzilijum, ajdemo zajedno kod njega. I dođemo zajedno kod njega, on se priprema za večeru i doktor Stanković moli da, rekao sam ja, da se za tim sačeka, nije to ništa, proći će to, nemam ja vremena za to. Njegov adjutant prihvatio i mi smo otišli. Šta ću sada da radim? Drugarice i drugovi, dozvolite mi da vam čestitam 1980. godinu i vjerujem da ćemo u toj godini postignuti još više, još bolje ciljeve nego što smo postigli sada. Mnogo vam želim uspjeha, drage drugarice i drugovi. Vjerujem, drugarice, zdravlje. Tito nije mogao da prihvati uopšte. Nije mogao da prihvati, malo je bilo u njemu straha. Sve to kad je odbio, u njemu je bilo malo na njegovom licu straha od toga. To se vidjelo. Ja sam vidio da on nije apsolutno ubeđen u to da on odbija konzilijum, nego sam nastojao stalno da prihvati, ali proći će to, nije to ništa, znam ja šta je to. To je bio njegov odgovor. Vi jedini sumnjate da to može glave da ga dođe, kao što se to i događa. I mene. Zašto nisam prijavio na vreme? Zašto trebao se biti uporan, kao što se to... Zašto nisi bio uporan? Pa sam ja rekao to njegovom adjutantu. On je sutradan drugom lekaru koji je dežuran, ujutru dežura za vreme fizikalne terapije i masaže, dežura, ali on je tada ležao na leđa, pa je to stopalo bilo u drugom položaju. I onda je došao k admiralu i rekao, ja ništa nisam video, ja ne znam šta je video to Stanković. Zove mene admiral i kaže, čuješ ti da se nalaziš, šta ti dižeš ovdje galamu, paniku dižeš ovdje, šta ti radiš? Nemoj da vidiš ovaj riv video da nema ništa na nozi, što ti to toliko potenciraš? Ali vi ste i dalje uporni. Ja sam i dalje uporan, zato što je on toga dana, kad je toga dana, sutradan je to bilo, pošao u šetnju, dobio jak bol koji do tada nije imao. Jak bol, njegova maserka Darijana je masirala nogu, on je jaukao tog bola, to su, kaže, strašni bolovi. I prošao je bol. E onda sam ja taj moment iskoristio, ponovo kod adjutanta. Vidite, evo, sad on ima bol, sinoć onu modricu. To je ozbiljna stvar, hajdemo ponovo kod njega, hajdemo. Onda zovnemo jednog lekara, još dežurnog, trećeg lekara dežurnog i nas trojica i admiral ponovo kod njega. On se priprema, za nešto se pripremao, to je bilo negdje popodne, za odmaranje se pripremao i kaže, opet vi? Pa ja sam onda, druže predsjedniče, pa ovaj bol danas, ona modrica sinoć, to može da bude nešto što možemo da propustimo, jako važno, nešto da se zakasni sa terapijom. Ništa to nije, proći će. Ništa to nije, proći će. E onda njegov admiral sa lukavstvom. Druže, neće vas taj konzilijum mnogo zadržavati. Pozvaćemo samo neke od njih.
E, ako je tako, nek bude sutra. Kad su došli strani stručnjaci, jedan je došao sa zapada, drugi je došao sa istoka. Tačno. Jedan je bio Debejki, drugi je bio... Knjazov. Knjazov. Šta kaže Debejki, šta savjetuje i šta kaže Knjazov? Debejki je pregledao samo ono zbog čega je došao nogu cirkulaciju. Knjazov je uzeo slušalice, pregledao sve detaljno, pritisak vratne arterije, pluća, disanje, sve. I onda su na kraju rekli, u dobrom je stanju, dobar u tim godinama, dobro je njegovo stanje, ali noga je ugrožena. Noga je ugrožena, Debejki kaže, s obzirom da on neće drugo ništa, nego terapiju lekovima, pokušajte sa ovim bajpasem, jedna velika cevčica koju je dao on, ostavio ovome košaku. Pokušajte ako on pristane. Ako pristane na ovo, upozorite ga da postoji opasnost da se, ako se to ne uspe, da treba obavezno rezati nogu, amputaciju raditi. Na to ga upozorite pre nego što to uradite. E, Knjazov je rekao, nastavite ovu terapiju, koju dobra je terapija, nastavite, samo kontrolište malo češće nogu. On sedi radostan što su oni došli i ponovo se nastavlja sa infuzijama, što se noga ne seče. I radostan raspoložen priča. Ja sam bio u posjedi kod rimskog pape. To govori. To govori. A prima se infuzija i on razgovara. Priča meni, ja sam čuo. I kad sam bio u posjeti kod rimskog pape, moj protokol je dao meni jednu veliku bistu jednoga sveca da ponesem kao poklon. Oni su stavili između mene i pape tu bistu tog sveca i papo gleda tu bistu i kaže, baš mi je milo što sam ovu bistu od vas dobio. A ja se smijem pa mislim u sebi da mogu sve biti svece iz Jugoslavije poklonio. On priča to. I onda se nasmeje. A posle, a kad sam bio kod engleske kraljice u posjeti, ona je od mene posle ručka, posle večere, tražila da joj pričam o sebi. I ona je mene slušala do 4 sata ujutru, kaže, ja sam se čudio. Ona je slušala do 4 i onda je na kraju rekla, postoje nevjerovatno kako ste vi mogli sve to da postignete u vašem životu. Tito je prihvatao sve što se kaže, ali nije prihvatao sve što se tiče njegove lepote. On nije hteo da ostane bez noge. On je rekao, ako moja noga ode, ja ću sam sebi presuditi. On je to rekao tako. E, sad kad je trebala da ode noga i da ide u bolnicu, mi smo njemu sakrili pištolj. E, kako će on sebi, mi smo iz njegove torbe koju je tajno on čuvao na brdu kod Kranja, ide u bolnicu, adjutant kaže meni, pazi sad, znaš šta je rekao u Karađorđevu, da će sam sebi da presudi. Onda je Darajana i ovo 3 torbe je imao kraj sebe, prebiraju njegove torbe da ponese samo jednu, je hteo dragocenosti svoji da skupi jednu torbu da ponese, pištolj nađe i sebi pod bluzu i da meni pred vratima. Ja gledam pištolj koji odnesem admiralu i neka stavi u onu torbu koja ostaje ovde da ne nosi onu torbu u bolnicu. Tako da je on nije hteo da ostane bez noge, on je više sebe voleo da ne ostane bez noge. Ja neću bez noge da idem, ja hoću da idem ceo, tako je govorio stalno. I nije niko smeo da mu kaže treba da se amputira noga, nije niko smeo, nego produžavali terapiju, u nedogled terapiju koja sve više pogoršava, ne pomaže ništa, pogoršava se noga, dok se nije osušila. Kad se osušila, ona je otrovala organizam, nestao imunitet, nema više imuniteta, upala pluća, krvavljenje razna, lekovi su izlazili i insuficijenciju bubrega, otišli su bubrezi, ne rade, veštački bubreg. Posle amputacije, kad je Titu odsečena noga, on se budi, noge nema, vi ste tu, kako reaguje? Reagovao je izvesno reagovao u odnosu na to kako je ranije reagovao da će izgubiti nogu. Kad je već izgubio, on je onda samo pominjao, sa jednom protezicom i sa štapićem, doktore, ićemo mi ponovo na konferenciju van blokovskih zemalja, kao da noge nije opšte da je izgubio nogu. On je reagovao, bio raspoložen, lekari odahnuli, operacija uspjela, svi radosni, on radostan, sedi, prima sinove, prima komandanta armije, referiše mu, počeo da radi redovno svoj posao. Tako da je reagovao, vrlo radosno reagovao, nije radosno što je izgubio nogu, ali nije žalio što je izgubio nogu, nego je i dalje gledao, ićemo mi ponovo na konferenciju van blokovskih zemalja sa jednom štapićem i pripremili se da idemo na brdo kog Kranja da se oporavimo. Mi se borimo za jedan bolji svet uopšte.
Jende pa mozindim klima umo. Jende pa mozindim klima umo. Jende pa mozindim klima umo. Došlo do kraja, kad se već izgubilo toliko vremena, onda su radili šta? Više puta je bilo to da dođe do kraja. I onda se intubacija, veštački bubreg, veštačka ventilacija pluća, i infuzije, transfuzije, i onda se vrati. Padne pritisak, padnu vitalne funkcije, sve, i onda se vrati ponovo. Čak se budio jedno vrijeme iz takvog stanja, iz kome, i onda nezadovoljan traži da izađem na brdo kod Kranja, da izađem, što me ne izvodite odavde. Ljudi kažu da kada je on bio u polusvesnom stanju i kada je buncao, da je buncao, da nije buncao na srpskom jeziku. Posle anestezije duboke, prvi govor njegov u njegov bunilu, 2 sata noću, u bunilu, na srpskom jeziku. Vi, omladinci, omladinke, rame uz rame, gleda u plafon otvorenih očiju, gestikulira, smeje se. Izneli ste ovu borbu na svojim plećima, čist srpski jezik. Omladinci i omladinke. Uvek je govorio na čistom srpskom jeziku. Kad je rekao i video da je sve propalo, šta sve ovo treba da znači? Posljednje Titove reči, a na koga se odnosi, da li na lekare, da li na svoje odluke, što je dozvolio da mu se sve to radi što on nije hteo, ili na lekare, obećavali ste mi da će pomoći infuzije, obećavali ste mi da će bypass jedna cevčica uspostaviti cirkulaciju, obećavali ste mi da će rezanje noge mene povratiti sa jednom protezicom i štapićem, da ću ponovo moći da idem na konferenciju vanbolskih zemalja, i šta je ovo sad, šta sve ovo znači? I to su bile njegove posljednje reči. Sredinom februara tubus je došao, on nije više mogao da govori. I onda sa veštačka pluća, da ne bi smetao, mi smo ga držali veštački u veštačkom snu, da ne bi smetao radu pluća, njegovo disanje, da se ne sudara sa respiratorom. Tako da smo ga održavali mi u tom veštačkom snu, do kraja života je bio u komi. Da li su deca i porodica bila svesna da on umire? Nisu bili, njima smo slali posebne izveštaje o njegovom stanju, posebne porodici, posebnog sadržaja predsjedništvu, posebnog sadržaja štampi. Samo da vas pitam, ti izveštaji su se razlikovali? Ti izveštaji su se razlikovali, da. Tako da smo te izveštaje mi lekari kucali, mi lekari slali, nikom nije bilo poverenja ni u koga da neka sekretarica tamo kuca ili šalje ovome. Nego kanali koji su išli, to je bilo strogo poverljivo, i izveštaji su išli. Obaveštavali su u početku, kad se on razboleo, mene su poslali iz Sabriona u maršalat, u njegovu tu, da došli su njegovi, da im ja saopštim da je Tito teško bolestan. Tito je dosta vremena u tom stanju kome. Ko odlučuje da je to taj datum, da je to taj moment kada je on umro? Ko jednostavno zatvori taj aparat? Ravna linija se pojavljuje tačno onda kad je rečeno. To je 4. maja u onoliko sati. Umro je drug Tito. Thank you.
uopšte u vašoj knjizi i u vašim beleškama ne pominjete Jovanku Broz. To je njegova žena. Ja sam došao kod njega kad su oni skoro raskinuli. Kad je on bio bolestan. Da. Jel Jovanka nije smela da dođe u Ljubljanu ili nisu je dali? Ja verujte da to nisam niti pitao, nisam se interesovao, nisam ni znao. Šta ste znao. Čuli? Pa čuo sam jedino da je on čestito rođendan sa Briona, čestito rođendan Jovanki. Njena slika ovolika stajala je pored kreveta njegovog gdje spava, u spavaćoj sobi na Brionima. I da je telefonom su se čuli i čestio i to je rođendan. To je jedino što sam čuo, a ona nije dolazila nikad kad je bio ni u Ljubljanu, ni u rezidencije, nigde nije dolazila. Kad smo se vratili, mi smo Tita pozdravili u skupštini kao i svi drugi građani. Na odru Tita, na odru Titov odar i u koloni isto bili i na sahrani bili kao i svi drugi. Onda je Jovanka nas, posebno lekare, pozvala u rezidenciju, pa smo mi maltene postrojila nas kao vojsku i sa svakim se rukovala i svakome zahvalila na tome što smo lečili njenoga muža. Doktore, da je pogrešna dijagnoza i to odugovlačenje u reagovanju adekvatnom zapravo nanelo štetu. Tu je bila greška velika, nije greška namjerna, nego greška s obzirom da se izlazilo u susret njemu, da se leči lekovima, a ne hiruški. U konzilijumu smo imali vrhunske stručnjake. I šta je njega odnijelo na onaj svijet? To je jedna sklerotična pločica u butnoj arteriji koja je 50% zatvarala arteriju. To je dovoljno za cirkulaciju 50% da je samo ona, nego u njoj je došlo do krvavljenja. I to krvavljenje je toliko meko da je pored njega uvijek moglo malo da prođe krvi i da ga održava tako dugo u tom stanju. Tako da je njegova ta ishemija noge bila postepena. Postepena, nije tako naglo bila kao što to ide kod zapušenja arterije. Zar ta arterija koja je bila zapušena da. Nije mogla nikako da se otpuši? Vrlo lako. Da ste bili sami, da niste morali nikoga da pitate, šta bi vi uradili u takvom zapušenom sudu? Ja sam to i radio kad sam bio dežurni u VMA, dođe mi uveče u dežurstvo, takav čovjek, posumnjam na to, ja sam odmah zvao vaskularnog hirurga, odmah je išao na arteriografiju, odmah je viđeno gdje je to, odmah je išao kateter koji ima na sebi mehur, prođe mimo to suženje, povuče, izvuče to, ako je pokretno, ako nije pokretno, raseče se malo tu arterija, skine se to, zašije se, to je gotovo. Tako da se to rešavalo i tada rešavalo. Ja nisam imao te kompetencije. Ja nisam smeo tako nešto da radim. Niti bi Tito pristao na tako nešto da ja sa njim radim na tom nivou. Sve što se događalo pored postelje Josipa Broza Tita, gde je dežurao u onim najtežim danima maršala Tita, zapisano je upravo ovde. Vi ste imali tajne pred celom svojom porodicom. Vaša supruga nije imala pojma šta se događa u Ljubljani. Pojma nije imala. On vam ništa nije govorio, vaš muž. Ništa tada nismo ni bili u kontaktu uopšte. Koliko, 5 mjeseci. Sve sam pratila ja preko štampe i ovo što se obaveštavalo. Da li ste znali da će napisati knjigu? Pa on je dugo vremena razmišljao i pokušavao, a negde sam ga i ja sprečavala jer su bila vremena jako loša. Iskreno da kažem, plašila sam se raznih reakcija i ko se nije plašio se i bez razloga. Bila su burna vremena. Pa ne mogu da trpim da se ne kaže, da narod ne zna od čega je taj čovjek patio koji je vladao 35 godina. On je bio sasvim čovjek običan, a svi oko njega su više čuvali tu tajnu nego sam on. On kad je svečani ručak i to gostima svojim strancima otkrio onu kašiku, vidite šta meni moji doktori daju i popije. Njegove te godine posljednje,
On je bio čovjek da ne može biti bolji čovjek. Iz kreveta se teško radi u krevetu. Kako se sad osjećate? Sad je bolje, sad mogu da i hodam. To je vrijeme bilo. Samo to je dugo traje.